na motorih! Juhu! U redu njih 3 na motori, 2 motora, 3 čovjeka. Oj, vidite. Gori, doli. Gori, doli. Gori, doli. Ka sad izvode tamo, ki zna kad je ovo zumirat. Nima jebem. Ova više! Evo to je Delan zvuk. Zvuk policije, zusti mi Delan. Evo. Evo oni. Gori, doli, gori. To se oni voze dok benzina ne postavi. Da. Vidite. Najnoviji tu. Oj! Juhu! Jo, sve dokle se ne raspu. Dok hoće da vozit će se do smrti će se vozit, neće se prestat vozit. Cele dane se voze, eto, vidi mi se ruka. Evo ih. Evo čujte taj zvuk. Čujte zvuk motora. Eto. Hvala jebo ih ja. Ma jebote, dosti je ovo više. Teta Dušanka. Ovo će biti dobro. On je kriv, ja sam kriv. Eto, budal. Gdje ovaj otvorio? To opet ni benzina. Na točili su mu bili, kiznak. Ona je palo kad je. Reksi, biži ća. Sniman. Evo njih.